Ljudi, danas ćemo igrati ne Bolus. Tu je sa mnom opet Petar Bro. Opet link u deskripciji. A sad Koliko ti je obećao link u prošloj epizodi nisam stavio. Da, ispričavam se zbog toga, znači... Evo, Shit, pojave lik. samo malo smanjim. Zajebi. Koliko su ovi. Znači igram na nekom serveru, nemam ni pojma. Evo ga opet ovaj lik nađeo ovaj PC. Imamo ovdje. Ono se zove... Piši. A ja se zovem Take. Tako da. Video. Okej. Ja imam booster. Ne mogu lika, pojsta magije dijelove. To, lik. Ja sam Ubijam vektora. Ja sam inače 54. levela, on je... Evo ga. Evo te. Ne, malo ti. Nisam to htjela. Gdje si sad? Idemo dole desno. Neko pojede kako bi kobjeli sve. Zajebi ovo. Ej. A ja sam tamo. Evo sad ti. Pogledaj ko je treći. Drugi. Prvi. Eto, Pazi. hilaj me. Ne bi ovdje u kuću. Sad ti poljubim. Ajde, dođete na hajše. Ne. Yes. Došta. Jesmo post. Ja malo pokatiti. Stani. Poljubim ako me pojedeš. Ne. Sad ti se zvesi. O. Ej, desi. Des. Sam velik. Jesi. Pazi like. Hilaj me. Pojedi ovo. Mi smo vam inače projevili. Da. I kao što niste vidjeli, zato što smo stopirali crashova server i da. Ali tako da idemo ponovno, jeee! Di si? Ne! Još Jedan put lijevo. vidimo se kad narastemo. Pozdrav. I kao što vidite nismo narasli jer je to nemoguće. Ubili su vas barem 100 puta. Dobro, ja sam sad kupio 200 skoro. Ajde. Kako veliki. Eto te. Hilave. Čovječe, ja... Opa. Dosta. Još. Yes, be hard, ja slovi. Pozivimo se Petre. Ajde, idemo se. I mene bih pojao. I mene ovaj pojeo. Shit. Shit, mat. Evo, nešto se Evo me primijetio. ponovno ljudi, znači. Ne vem ti vem. Zore! Mene te sam skoro pojao. Ja sam pojeo Aru. Eto te. Evo me. Čekaj da pojedem ovoga, uđi u mene. Dobro, bar. To. Gotovo. Ne, krivo rume. Da sam zabavao. Pojao sam ga. Da vidite kako sam je upio. Matrix! Vidite Matrix. I puko nas. Niko. Ne. To je zelo sam skoro da budeš. Mene kane. Šta je rekao 90? Da. Ova zvezdica, ja bi mnogo poštam da se...
Please! Dajte kak su ljudi. Daj, ur. Ima i gore, ima i gore. Svi. Evo ga, mene lovi E, taj ovaj sad kurcac. pukne u mene, ja ću spojiti. I ono gotovo. Mene lovi taj kurcac. To je napravio, malo mi treba. Eto, ne, ništa ti. Ja sam gore lijevo. Tako da pojavim ništa. Dođi ništa. Ti si gore! Marina, ja dolazim do tebe. Eto te. Eto te. Taj kurcac. Desno idi. I uđe u mene. Nemoj cijeli. Bravo. Sad nam ja dođem do ovog. Nema veze. Ljudi, ako ovog pojedem, ja ne znam. Ubit će se. Daću vam besplatni giveaway. Znači slično. Okej. Nikoga ne volim, on me zove skoro. Znači, botine smo na šanse. Znači, Rejko neće da ovdje dođe. Ali sam detektiv. Imamo sliku. Tako. Ja sam. Eto te. Sam da ja pojedem ovo tu. Evo ga više. Auto, lovi ga. Auto. Ne. Shit. Čekaj, da pomogne. Ja. Tu. 4. Ali je ovaj fail. Okej. Što ga troluje? A botima dođe vamo. Da malo sam pukne kad se poje. A sad ću ja pojeti keki. O ne, timeri. Treći sam. Malo sam. Ne znam di sam. Evo ja ću do tebe sada. Vidiš me? Sad. Spos. Eto vidim. To si htio sam da ga pojedeš. Evo drugi server. Ljudi, vidim se kada odemo na drugi server. A sam na tom serveru. Baš jako nešto. Na oko za parcele. Ovo je veotrovo za parcele. Ne možda ti smo. Ti poruku da to parcele. Okej, nešto. Sve. Sad sam u peti. I dobio 36 levelova. Wow. Sam je bio 11 i ti sam nastavio. Okej, dobio sam zadnji pot. Vektor je Dođi, Grčko! Ne! Oha! Pilaj me. Ne, tako, puk. Ja i ti ćemo biti Dino. Za sad. Shit, mene je Team Dino 2. Pazi! Neće, nije. Mi četvrti sam sad. To kad nema nikog. Sad pa. Ovo snijamo. I ja sam prvi, jej.
do kościoła. O, pogoda. Budowy jedno. To za co miał prawie. No ja dojdę. To na potrzebę to. Co do tego zostało zaparte, Uważałem cudem nie doszło, to do domu wróciło do kościoła. Po trudnym parku. Tam dam mocno kościołę. Non ci sta di non proattivo. Sono atrás di portale. Oh, ma io. Ja chcę się nie pójść. Koty swój. A koty jak on może. Dobrze, bo mama, 3, 2, 1. Oče, malo sad ću ja doći. Oprosti. Šta? Oprosti, zbog ovoga.